Možda treninge traju kraće s obzirom na prizavo. Pa ako se pripremate, stiže ono zbog čega se trenira, zbog čega se živi i igra fudbal. Pa dobro, imali smo tu dugu pauzu, šta radimo. Bio je taj virus i vratili smo se na trening, a trenamo već mesec dana sigurno. I uslovi su stvarno odlični ovde. Čeka nas utakmica u nedelju i mislim da smo spremni da dobijemo i nadamo se tri boda da krenemo dobro. Idemo utakmicu po utakmicu. Ako možemo da dobijemo sve pet utakmice i da vidimo šta se dalje deša. Jeste spremni na to psihološki? Pa, spremni smo, kažem, idemo utakmicu po utakmicu, pa vidjet ćemo, imamo dve kući, idemo kući pa na stranu, pa ne znam, vidjet ćemo.